Posle 30 godina rada u multinacionalnim kompanijama, krenuo sam na put preko Amerike, od istoka ka zapadu, od juga ka severu, 9000 km bez podrške, sam. Doživeo sam olujne kiše koje su rušile mostove. Trebalo mi je mesec dana da prođem Chihuahuan i Sonora pustinju, gde su temperature oscilirale od mraza do 40 stepeni. If it's a liar after, I'll go put on that mask. But if it's the truth, put 50, najusamljeniji put u Americi, kojim sam vozio 800 km, a samo desetak puta mogu da dopunim vodu. Sledila je Pacifička kresta. Put je vijugao kroz nepreglednu Kenrovu šumu preko prevoja ispod moćnih vulkanskih vrhova, još uvek pod snegom. Until your arms get tired, but all right, fine, really. Do Pacifika sam se spuštao nekoliko dana, a onda... Al pada čovek! Tek tada sam se zapitao koji su zapravo moji motivi da krenem na ovaj put, a takođe i koji su motivi ljudi koji sam susreo na ovom putu. Da li ja znam šta motiviše mene, a šta ljude oko mene? Informaciona tehnologija je u potpunosti promenila svet prodaje. Dovela je do globalizovanog sveta u kome vlada sve jača konkurencija. Sve ovo je ostavilo traga na funkcionisanje prodaje, koje kompetence i kakav profil prodavaca nam je potreban. Kako treba da izgledaju sistem zarade i nagrađivanja? I šta motiviše članove vašeg tima? Iskusni konsultanti i Mercury International vam daje podršku u bavljenju ovim izazovima.